Da li si od malih nogu znala da je to zapravo tvoj poziv? Pa znala sam ja dok sam bila u maminom stomaku, jer sam imala tu sreću da su mi, kao što si sama rekla, oba roditelja muzičari, mama operska pevačica, bila solista u makedonskoj operi dugi niz godina. Tata je u prvo vreme dok sam ja baš bila mala svirao u orkestru u makedonskoj operi. Kasnije je postao profesor na muzičkoj akademiji, pa i dekan, nebitno. U svakom slučaju ja sam ono bukvalno u maminom stomaku počela se bavim sa muzikom.